Zaslužena pobjeda, velika borba, prvo vreme imali smo 3-4, da kažete, šanse, drugo vreme malo smo slabije krenuli, 10-ak minuta, posle smo doveli igru do reda, posle 15-20 minuta dali smo gol na vreme, drugo poluvreme, posle toga i drugi, tako da mislim da smo zasluženo pobedili. Mislim samo da smo upola igrali kao u klupcima, a mislim da bi pobedili Željezničar iz Lajkovca čak možda i 3 razlike. I mogu da kažem samo da su nas malo rano otpisali, tako da dugo je prvenstvo, ima da se igra još puno. Dolazi nam Sloga Petrova Mlavi, oni nisu loša ekipa. Daćemo sve od sebe i uvek idemo na pobjedu, tako da na kraju do decembra ima još da se igra. Mislim da ćemo biti na kraju polusezone prvi. Pa, vidite, imali smo jako veoma teško gostovanje. Ne znam koliko je mača tačno nije pobedila ovde godina, ali mi smo došli sa nagorom da odnesemo sva 3 boda, ušli smo maksimalno svi kao što se vidjelo. Svako je dao 100% sebe, ulazili smo u duele besprekorno i to nam je donalo pobedu i idemo kući da slavimo. Ja sam ofanzivni, taj levi vezni, ali ono što trener kaže, to moraš da odigraš. Znači daš maksimum od sebe i vidite, pokazalo se kao dobra stvar danas. Pa sigurno u Lajkovcu smo podbacili svi, generalno kao ekipa. Mislim da u Lajkovcu nismo ni 20% danas ono što smo pokazali. Jednostavno ne smo više da dozvolimo da nam se to dogodi opet. Znači svaku utakmicu moramo ovako da uđemo maksimalno skoncentrisani i bit će se u redu. Pa sljedeći kolo igramo kući, isto ovako moramo da uđemo, nema tu šta, kući se uvek mora 3 boda uzeti, to je, moramo stići protivnike koji su malo odmakli trenutno, ali mislim da će biti bez problema. Pa svaka im čast, znači ja mnogo volim Šaner, ja sam već pre ovdje bio, zagotivili su oni mene, to znam i čuo sam i ja njih. Pa ako mogu što već moraju da dođu da nam pomognu, ona mnogo znači kao 12 igrača.